Stigla si, a? Stigla. Pa dođi da me poljubiš. Sredio sam večeras, rezervili su se nam sto. Bože, Šta? Uspeo si? Da. Pa dođi da te sotim, bože što si sladak. I? Pa dobro, kako je prošao dejt? Dobro, ne zanima me to, jeste se poljubili ili niste? Joj, znam, to su oni strastveni prvi poljubci. Pa dobro, to ti je privilegija, mi koji smo dugo u vezi zaboravili smo i kako se ljubi. Još što ti je dobro tako. Dođi me poljubiš. Šta radiš, to samo mi objasni? Pa ništa samo da me poljubiš. Pa dobro, 2 sata mažem ovaj karmin i ti hoćeš da mi ga zedaš, ti normalno. Sigurno nisam za tebe sad mazala. Hoće da se vidi, bre, kupila sam ga, najnoviji mi je. Ajde, skloni se. I dobro, što si sad ljuta? Nisam ljuta. Kako nisi kad vidim da jesi? Pa bre, si ti vidio da je tvoj drug ljubio svoju devojku na svakih 2 sekunde. Ti mene nisi poljubio, ti mene nisi pomilkio u prolazu, čoveče. Pa si rekao da ti ne prilazim, da ti ne poklonim sjaj. Jel tebi ovo stvarno izgovor? Ne, istina. Jasno mi je da si zahladio, jasno mi je.